Neka mu kadine! Šta je i opet? E, jel može ovaj tvoj momak da mi uvati pevca? A kog pevca, kog pevca? Pa mog, pobego mi! Pobego na ta, da ne vide ono, komšinice ti pevca pripazi da on moje kokice ne gazi. Ako moje kokice on gazi, kom... Je kroz majku, patit ćete vi do meni! A da ako ubijem neku pogan da mi ne bježi više, preglačit ih preko grabeža, pa šta će poslije? Lako je meni za poslije! Ne znam šta ću sad! Stiko Aleksa, da nije stigla neka zabrana i sreza? Nije zabrana, Mikula, nego hoću da te pitam. Jesi vidio kad se vojnik opet vratio? Koji vojnik, da nije iz našeg sela? Nije, ovaj što je dolutao od nekog. Nešto mu tvoja kolašnica zapinje za oko. Tačka, gvozdenov rođeni brat, tačka. Ne može da miruje, tačka i zapeta. Miče bar palcem, na ruci, tačka. Za ljudske ruke misli da su najveće čudo prirode, tačka. Dobre, Isidor je uplašen i lukav, tačka. Pogađa bratove misli nepogrešivo, tačka. To pogađanje mu služi kao zamena za inteligenciju, tačka. Prošle godine pridružio se Gvozdec. Je li to taj doktor što diže pruge i mostovi? Izgleda da jeste, Gavrane. Pazi Boga, mada sam ga ja malo presreo. Bolje da nisi. Trebalo je da se sretnemo kod Ilinske voda. Malo prije su tamo pucali na mene. Nemci? Ne. Neka dvojica. Izgleda naši. Voda moraju proći. Ovdje ćemo ih i sačekati. Nema radnje, najlova. Ajde, bogati, kao da su vam sve lađe potonule. Ajde, uzmite malo meza. Ništa, bre, ti ženo ne znaš. Krpa nas u crno zavio, radnja zatvorena, njega nema. Sada je drpio neku polovnjaču, jedu će vapu, piju ladno pivo, a možda i tanke špriceve. Ovdje se radi o čoveku i sudbini, a vama je to zajbanci. Nećete me bre! Ajde vam! Setu! Daje vam i kontra! Eto, eto, to je taj Seko. Mnogo dobar čovjek. Sad je prvi put pao. Navikava se čovjek na volan. Nemci ga čuvaju kao zenicu oka. Postoji čovjek koji može da nam pomogne. Morate s nama. To je moj most. Ako ga ne slušimo, iskinu se 5000 ljudi. To je nesporazum, ti ga ne stani da ti objasni. Jedino sam tebi rekao koliko će se sad javiti šta. Na rastanku ispuni mi samo jednu želju, da posljednji čas i sreće prođu. Ko je? Ničifore! Ček prvo da vidimo kome se radi. Ničko, zdravo. Druže Ivković. Nismo. A, to li si ti, Tico? Čekaju vas na prijemu, Ničifore, yes. Imaš poziv. Okačite. Erster, zweiter und dritter Schwadron in der Block 1. Der Rest in Block 2. Legitimaciji i propusnice, molim. Prolazi. U redu. Ajde. Majku im ne gađaju meso. Hoće žive. Da vi se predstavim, ja sam Burduš, bez oca i majke. Sudbina me rastavi od Rajke. Rajka je moja bivša žena što je pobegla sa Limara.
Burduš, subota u 10 uveče. Nema ovde više života.